sprečena, pošto ima osim unučića da čuva i malo veću decu, kao što je moj teča od 70 i kusur leta. Tetka Marica sprema ručak, znači kod nje stižemo, kad bude ručak gotov, naravno nećemo da žurimo da je ne ometamo. A ovi prisutni će sad da nam pričaju kao deo jednog stabla, kao grane na tom stablu, koje su već u odmaklom dobu, ali za početak bi mogli da počnemo od korena tog stabla. Evo da recimo pokažemo ovde slike, pošto je to golub sve moj otac lepo sredio, postavio, fiksirao i sad možemo da krenemo recimo od dede i od babe. Deda Stole nikad nije bio bolje podgojen nego kad je bio u zarobljeništvu. Ja ne bi verovao, ali čovjeka znam uvek mršavog, međutim na slici verodostojno on punačak. Doduše bio je vojnik u zarobljeništvu, pa su ga izgleda Mađarice dobro tovile i zato tako izgleda. Kad je prešao na babinu kuhinju, on je smršao dosta, tako da ga ja znam kao mršao. Babu je radio neki Rus umetnik, to je znači originalni rad. E sad, moj otac i majka, to je isto to, samo venčano, uveličano. Ono vreme se po selima to radilo, bilo je popularno. Svako je hteo da ima jednu venčanu sliku, uveličanu, a tako i kod mog oca se to ima. A ovo je venčanje? Da, to je neka fotomontaža, nije prevara, nije laža, to je to isto, samo malo drugačije. Jer original je ovamo, u uglu, kao što vidiš, ovo je original, ali sada su mediji moćniji, možemo napraviti od devojke, od babe devojku, sve je moguće, mislim. No, zbilja to su ipak mlada i mladoženja, to se vidi i tamo. Ovo je njegov izdanak dalje od tog njegove grane sa baba Zorkom ima, znači ovde 6 unučadi, tu su još 3 praunuka, trenutno ovde samo 2 imamo, pošto se Sandra kasnije rodila, Bokina, devojčica, tako da imamo sada familiju. Kad je Ika bio mali, on je bio mnogo slađiji, bio i pametniji, sad ne znam šta mu je, promenio se znatno, međutim, hvala Bogu, nek je živ i zdrav. Ovde sam ja, to su Golubovi sinovi i ćerka u sredinu. To je isto uveličano, malo podešeno, ali blizu originalu, jer originalne slike su u stvari ovde. Evo ih, tu ih vidimo kako su, to je to iz vreme kad je bio vojnik, znači pre 30 godina. Ovo je stric koji je bio pre 50 godina. Evo sad ćemo da tu sličicu prikažemo. Moj stric koji sad ima 82, sad će da puni. Kad je imao, kad je bio mladoženja, momak, 45. godine, doveo brata kao devera tamo na venčanje i to je njegova prva supruga, gospođa Jelica, sa cvećem, znači onako kako dolikuje. Evo, vidite kolika je razlika, sad nema ni dlaku na glavi, doduše nikad nije imao dlake na jeziku, to je bitna razlika, nikad nije imao ni dlake na jeziku, ali to ga je koštalo, to je velika razlika, pošto možeš samo mene da vidiš na slici, a sestra i brat će kasnije da se pojave ako brat ima vremena, on obično nema vremena da učestvuje u gubljenju vremena, nema vremena za bacanje. Evo kako on izgleda, ja zato imam sliku, pošto ne mogu da ga vidim uživo, ja pogledam na sliku, uramio sam ga i to je znači posle 30 godina u odnosu na one male sličice. Planiram za jedno 30 godina da napravim opet sa šeširima i štapom jednu sličicu i to bi bio u stvari hronološki jedan pregled. Pa ja predlažem da mi tim redom i hronološkim i počnemo. Evo, ovo su glavni akteri, ja mu tu dođem kao voditelj, reditelj, ali tehnički izvođač radova je Miljan. A evo kako sam ja smislio da mi lepo sednemo i porazgovaramo na neke teme. Da krenemo hronološki od detinjstva, pa onda škola, pa onda posle devojaštvo, momkovanje i tako dalje, do ženitbe i onda redom unuci, deca, pa onda unuci, neki imaju pravnuke, hvala Bogu, imaju ih skoro svi. I na kraju doći ćemo do ovih naših dana. Evo, ja bi, pošto tu starešinstvo, pa bih krenuo. Nećemo, ja to kontrolišem, tako da morat ćemo da skratim. Evo, recimo, pođemo od detinjstva. Svako od njih moće da kaže čega se najdraže, ili ne baš,
uvijek najdrže, ali čega se najčešće seća iz detinjstva i tog perioda? Iz tog postarešćinstva ako ide. O postarešćinstvu ćemo ići ovako kako sedimo, Kako tako da smo se bili držimo djeca. toga reda i nema upadanja u reči, nema svađe kao, jer nismo politički obojeni, svi smo na istoj strani. Strikane, izvolite, moj stric Bora. Najstariji sam ja. Da ne govorimo o godinama, Da. ja imam 82 godine, to je malo glasnije. Ne, hvata on odlično, ne treba ništa. Ono čega se sećam od prvih dana tako, sećam se da smo bili velika sirotinja, puno dece, kukuruzni hleb je bila normalna naša hrana, surutka je bila nešto što smo uz hranu jeli, pšenični hleb i meso to je bilo samo za praznike, iako smo mi u selu bili među boljim seljacima, moj tata bio krojač i mi smo po neki dinar još i imali. Drugim rečima, jedna opšta sirotinja koja je vladala u ono vreme posle Prvog svjetskog rata, zahvatila je bila sve, a naročito planinske krajeve gdje smo mi živeli. To je jedno. U Mačkatici. U Mačkatici. Ja sam u osnovnu školu išao u Mačkatici, posle osnovne škole otišao sam u Skoplje i primljen sam bio u internatu Kralja Aleksandra, gdje smo mi u školi stanovali, gdje smo mi učili i preko leta smo bili slobodni da dođemo u kući. Ja bih sad da se zadržimo, da se držimo teme, znači idemo hronološki, prvo od detinjstva, neko sećanje koje je ovako ostalo trajno zapisano o tom periodu preškola. Sećanje samo kad je već o tome reći. Sećanje znam kad sam ja otišao, jer sam bio 11 godina, nisam znao reč padeš, jer nisam znao u osnovnoj školi nikakvo znanje nismo imali. I kad sam došao na prijemni ispit, pita me profesor, ko je to padeš? A ja kažem, gospodine profesor, šta je to padeš? Nisam čuo za reč. Direktor se zbunio i kaže, pa dobro, gdje si ti učio? Pa ja kažem, ja sam učio u Mačkatici. A ko ti je bio učitelj? Učitelj mi je bio neki Makedonac. A da vame, ti Vranjanac, on Makedonac, odakle mi možda znati srpski. I samo što me nije izbacio. Pa kaže, znaš li ti nešto? Čitam ja malo tako, ćirilicu Bože pomozi, latinicu nikako. Pa znaš li, kaže, neku narodnu pesmu? Kažem, znam. Koju? Znam skoro sve. I onda od mene, jednu pesmu. Uroš Brnjačević, Car Dušan, ovo, ono. Kad je on vidio, pečat položio si i ja za 5 minuta prošao. Ne znajući ni padeš, ni reč, ni latinicu. Latinicu kad smo pisali, sve je bilo greška. Drugim rečima, mi smo bili, a ja sam došao u Skoplje, koji je bio veliki grad, fino obučena gospoda. Prvi put je uveden prijemni ispit. Ja u nekom seljačkom modelu, otac Deda Stojan me čeka na vratima, kad je vidio za 5 minuta da sam on je mislio gotovo. Tako to. Dobro, ti si malo ušao u onaj period već škola, a ja ću opet da te vratim, nisi mi ispričao, moramo da se držimo jedan događaj iz detinjstva, i to preškolskog uzrasta, znači kad si čuo možda ovce, jer tad se deca već čim može da trči, mora da ide ili koze ili svinje ili nešto mora da radi, nema tu. Sad ako se nečega sećaš iz tog perioda, bilo bi zgodno da nam kažeš Strikane, se sećaš nečega? Pa iz detinjstva sećam se Šta ti čuo, kokoške ili svi? Meni je teže bilo kokoške čuo. Velike posti, mi smo gladovali. Jeli smo sirće i udroljeni hleb. I moja sestra, starija godinu dana od mene, jednog dana rešimo da ukrademo, znamo gdje stoji meso. Baba nam je rekla da će vladika da nam odseče uši ako se omrsimo. I mi prežalimo, otvorimo načve, nađemo, Stojan kupio ribu neku. Ribu sa velikim očima. To je vladika. Mi se uplašimo, pobegnemo, nikom živom ne smemo da kažemo i to je bio pojem vladika. Dok nisam došao do vladike. To je sitica jedna, ali to znam da je strašno bilo. Sad će tetka Radonka, ne znam, ja znam onu priču o djavolu koga psuju u koleno, pa se muška psovka važe, ženska se ne važe. Kad su bili stariji, to bio predškolski uzrast. Da, mama i tata, stariko, isto moj otac, da sestrića. Dotkali sa Bora baljatar, on baljak nosi. I oni otišli, a mama i tata su zvali jednu devojčicu Kruninu Dobrinku da nas pripazi uveče da ni ne je stran, mi smo malo manji. I Dobrinka nas čuvala, Trajka starija, otišla sa s njim. Tu je mama koju je očuvala, posinila kad je tata bio u ropstvu. I uveče go nju pratu da nas oslobodi malo, pa da se opet na svadbu vrati. Ona je bila starija koliko je? Ona Trajka je već 19 godina. Devojka već.
I mi uveče sve smestimo stoku, Dobrinka nam pomogne, napojimo stoku, to u dolinu se teralo. I kad se stavni, nismo zaključili, nemašemo ključ na vrata, ključarka naj samo bila. Znala se za vrata, za ključ. I zatvorimo, i stolice male, one i tronoške, sve naturamo uz vrata. Ako neki dođe, a krevete, dam tronje ovako i svi na redom legnemo. I taj komšinica što nas čuva i mi svi. A Trajka dođe uveče pa na vrata. Tak, da ni nadzor. Mi, to je vampir neki. Ona opet još jače čuka. Mi vampir zgrčimo svi u krevete, Dragoju pomalo ovako rekla. Vampire znamo te koje, rekoše, neki skoro umreo pa su vampiri. Kakav vampir? Znamo te koji si, Dobrinka nas uči. More cuvamo ga svi vampira, more vikamo, drage, ti si muško, drage, cuje ga se važi. Tvoje se važi, ti si muško. I ono dokle još jače čuka. Dokle čuka, pa kad gurno vrata, stolica na sred, mi svi samo po krivu. Samo od onaj tronje. Padoše stolice i vi popadaste. I mi popadaste. A napaješ jedan kaputinac, slovu uzela iz kujnu, pa ga ovako čuti. Devojka u 18 mjesta Jo, samo što nismo umrli, što nismo umrli, gotovo. I neku pogača me sila ne dava da ga načnemo. Kad dođu majka i tatko da vidu da me sila pogaču cijelo. A mi hoćemo vruću pogaču, gladni. I tako je nam je to je bilo velika premreža kad je gurnula vrata. Gotovo, vampir. A ovaj ne smije da psuje, ovaj se samo znači. Ne znaš da psuje. I to je taj. Ti si bila malo veća, onda si imala više godina. Pa nisam ni velika, Bora, Pešta najstara, pa Bora kad... Desetinu godina si imala? Pa možda sam imala 8 do 9. A se sjećaš kad si bila još manja? Kad sam bila još manja, pa kako se ne sjećam Bora i Persa sve meni. Ja sam pomala i oni ništa nisu davali mene da ja nešto pojedem. Dođe tetka jedna, da mi oraščiki ili nižicu, vodke ili nakačim, oni me varaju, uznu mi. Mene me pogurnu, tam ja padnem. I tatko čuje kude plaćem, a ja nisam me utepali, nego da i njih tepa tatko. Pa čujem i njih. I jednu krušku mi tetka dala, Rade, proži go da go pereš. I ja vikam, a neću go idem, njih ne pojeli, nisu gi pravi. Mene ovako ruku, oni mi udaru ruku, kruška otide, oni go uznu i pobjegnu. I tata gi stigne, prvo Boru stiže, ili Persu. Malo go promlati, ovaj kaže, beži mene me utepa, Brejko i Brajko su bili. On je bio Brajko. Da, on Brajko, a sestra mi Brejko. Posle toga dođemo, tata ni pare da on Šnajder uvijek dolazao, sve strane da kroju kod tatka, ficirski Šnajder, to je ficirski krošarijač za vreme bivšu, pred bivšeg. I po starešinstvo, Peki 2 dinara, Bori dinar, mene pola dinar. Ali oni me varaju, Peka jedna novčanićeva koja ga stisne. Poprži jedno jaje i ovako me đuturi Peka na sredinu. Ona topka samo onaj maz, a onoj čuva jaje da ni ga prolade. I Rade, daj mi pola dinara ću ti jedemo. Ja bi dadem to 100 pare, ona mi ga prolade. I ja uvek mi pare uznem. Ali jedan put ću gledam kude ih krije. Ona u podrum otide pa jedna greda što je najjače podrumača. I na stolicu stavi turiji. Ja vada jedan dan ću go pazim. Pazi, Peka se otide, ja se jedan trud četka, što se kreće. Obalinovća ni čepa ga uzove se. Peka opet mi uze 100 pare i Bori dinar, što je krompir smlevala kojega sviljuško, pa mu papriku nasolila i sol, a nam sa što ga Peki sprema? Kapo malo turiju, no gorči kapa, kakva kapa. I ti ide pare da ostaviš što iz Boru dinar uzeo. Nema ga novčanića. Traži Peka po podrum da ne su ga miševi odnijeli, da ne... Ako treba pauzu da... Dobro. Da ne pričam niš, ajde da ne... Ne, zbog telefona sam mislio, ali nastavljamo. Ja mislim, gubimo se. Ne. I posle tako je nastalo, Peka opazi da sam ja nekude se vidi novčaniće, sam ga stavila košulja ovde i vidjela sam novčaniće. Taj mi ga crnka ukrala, klubani jedan, nema više po nas da pođu. Pođu na strižbu, tatko i majka ti došla, rekoše nemoj da idete, apsolutno, svi se daruju na strižbu. Vi nemoj da ste pošli, dragi Savke, nego su šišali i divno. I ja čujem, Peka i Bora se dogovaraju će da idu, ali sneg do ovde je veliki. A da ne čujem ja, ali ja gi čujem kada se dogovaraju. I vidim gdje oni uza sneg neko Djevranovu kuću na gor, Bora i Peka, ja ću po njih, pa u drugu stranu mene vidu će me pitepaju. U drugu stranu, oni kude da mi Krilovu kuću ti redom, pa pred Danilovu.
a ja gdje vodu nosimo, po prav put ide. Ali tu oni klali novi za strižbu i kućiki se sva pokupila tu. Kad ja uđem u dvorište, kad ripnu kućiki na mene, ja padnem na poledicu i nogu izlomim. Joj, jadni majke i tatko, kad vi zvaši, ne mogu nikako da se dignem. Samo me nisu udavila kućki, nego ja na poledicu padnem. I majka i tatko iskočiše, cigani ljube nargaćin, onaj Stojmir iz Duka sviraju. Cigani, ali su Naši svirači su od bili, naših. svirači, da vam planetaš Cvetko. Neka svi servisiraju kod nas. Da, i trumpete, majka samo me uze cigani. u ruke, jedete što može čovjeku da napravi majka u ruke, cigani mi pevaju, cigani matori da zaperi šator, a ja noga latkao, samo na koži se drži pribiti. I majka i tatko me donesoše, za zlatu stajina ti došao stajnici, dovedoše go, malo kozinu ponela, onaj drvlja leskovi prutje nasekla, napravila neki zglobci, veza mi nogu, prebijena na 2 komada. I znači jedno 5-6 dana nije go odvezovala, posle go odveza i sastavena koska i noga ozdrav. Eto, to je I bilo tako je 3 banke ovaj tatko dade pare, to je su bilo, bile pare, da, to su bile velike pare. I to je priča od mene u djetinjstvu. Sad Golub ima neku priču iz detinjstva, Aj, dragi. pošto on bio najmlađi, verovatno su njemu kokoščice da pripazi, da ne oduži to kumšilu. Golube, ajde neku priču tvoju da čujem, iz detinjstva, znači predškolski uzrast, dok si još i... Škola još. A ako si čuvao, ako se sjećaš nečeg dok si čuvao ovce ili šta. Šta si radio ti preškolec? Imao obvezu, morao si da radiš nešto. Pa, nije bilo obaveza za tako malo djecu koja ništa nisam morao. Ja sam posle kad sam pošao u školu i kad sam bio 2. razred, sjećam se dobio sam knjigu na dar, tu nju imao mnogo lepe pesmice na drugo. I u 3. razred za Vidovdan treba da recitujem, a ja sam odabrao kako levi đaci, postoje omrad, to je mnogo lepa pesma biti. I ja to spremim da recitujem. Međutim, kralj Aleksandar otišao u Francusku, Marselju, ubijaju njega. I oni nam zabranjuju da recitujemo na tijeda. Stari plaču za njega, a ja plaćam što ne mogu da recitujem. Šta li plaču za kralja, a ti? I tako. Kad Zbog to kralja. malo prođe školu završi, oni krave moram da čuvam. I šta ja idem s krave, a znaš kako je da to 13 godina već. I ja se zaljubim u jednu, ona isto čuva krave, isto i ona. Zaljubim se, mi volim ga, ali ne smijem da vam kažem da ga volim. I pišem, zadešam na moku, pored puta da ona vidi kad prolazi, da je ja volim. Napišem, volim Dragolju, voli Borku Či Cvetlana Đorđevića. Ona prolazi, vidi to. Kompletno, dokumentovano. Pošto se stidi, ona nađe platu negdje iza nažava. Ma Baleguk će tražiti, znači ima tu pričuvaš kraj i on čovjek radi Baleguk. Najbliže što sam Baleguk dalje do trga. Čekaj, jesi stigo ti bar da omazguješ tu buku kad si se mučio da težeš? Da mazgu pojedeš. Zašto ovako da radi? Znaš koliko mi je bilo žao? Ništa. Ne, jasno. Prošlo to vreme deša. Posle kad je nastala devojka, ona hoće, ali ja ne pišem ništa. Vremena. Jer tako stalo. Ona neće da briše, ali on to neće da piše. Jedna držina bio negdje do Zgodno je 14 doživio godina. tako. To se sjećam ja. Bio sam mali. Bio sam kod tetke u Kostima i spavam sa tečom u krevetu. Kod koje tetke? 3-4 Kod godine sam Kalešina imao. Maja. Kod tetka? I da, i noću ja sam... Kako ti se zvala tečka? Piška. Tetka Stojedinka se zvala. A dole kod? Da. A on se zvala teča Petronije. I ja se u Piški... Vodeničar? Da. U Piškim si ja i ujutru pipnem mokro. Od bruke, spavamo, a probudio sam se. Sve spavam tako, teča uz sto, tetka spremila doručak, ovo ono. I ja spavam se, ne smijem od straha. A ona došla, pipnula malo, pa kaže, Petronije, sram te bilo mato, a čovjek pa da se upiškiš. Ja sav sretan, ja sam Laknulo ti. Laknulo mi je, da, hoću da kažem, kako je psihologija dete da. Čovjek ne zna koliko dete može da pati i zbog nečega da preživljava, a kako može sitnica jedna da ga usreći. Ja sam bio sav sretan. Ručao sam, kao da nije ništa ni bilo i tako dalje. Mnogo puta u životu sam tako. Možeš ti i starog čovjeka prevariti kao i dete. Dovoljno je da mu kažeš neku lažu koju će da povere, a oni su lako verni. Deca, što kažeš deca, sad to digresija je mala. Ja kad sam kao lekar radio u Kotoru, dolazim jedan mali dečko, 4 godine. I malo kuknja, plaši se uređaja, aparata, šta ja znam, svega onoga.
I ja se sprijateljim s njim i kažem, slušaj, ti će da radiš kod mene sada. Evo ti ovo, odnesi u kancelariju, prenesi ovaj film, ovo, a blagajnici kažem da ćeš mu 5 dinara kad on pođe da potpiše to. I sutradan u 7 sati 6 došao čeka. Poslije 3 dana dolazi majka i kaže, gospodine doktore, šta ste mi uradili, u kući je pakao. On ustane u 6 sati, se sprema za posao da ide. Hoću da kažem, od bojnosti i od straha, on se, hoću da kažem, mali postupak može toliko da osvoji dečju dušu i da ga pridobije. Djeca su lakoverna, ali čudi me da kažu, star čovjek je kao dete. A po čemu ćeš znati? Pa slab je, puno priča i po tome ćeš znati. Deca su mila, izda ga snaga i onda više priče, jel? Deca su najmiliji stvorovi. Zato sam ja i okupio ovu generaciju da malo pričama se bavim. Da kažem, svi mi tako smo matori, lepo kažem ovako, svi mi pripadamo nekoj deci. Budimo potomci da bi bili preci. Znači svi mi pripadamo nekoj deci. Onda moramo pošti oca i majku i ovo da bi bio pretak za svoje unuk. Da. Ja vidim da neki su se izvukli, nisu pominjali školu, a neki su odmah utrčali u školu kao Dragoljubi, to kraj školske godine i recitacija, preskočio ono što mu se ne čuvaju krave, to mu se ali dobro, neka, da krenemo onda, stric je isto odmah uletao u Skopsku gimnaziju, a dok je došao do Skopske gimnazije, šta je radio ovdje u Mačkeci, koliko je Mačkeci, ne smijem da pričam bruke, tako to će da se... Dobro, ali ko ti je bio učitelj? Jedna od tih učiteljima je bio, moji svi učitelji u Mačkeci bili su Bugari. Vladar Istov, Jordan Zaharijev, Metodije Popov, Cekov, to su svi naši Bugari koji su se školovali u Kraljevini Jugoslaviji, ali su osnovnu školu završili u Bugarskoj. U Bugarskoj je bilo 7-godišnje školovanje, nije bilo 4-godišnje. Tako da su oni posle rata, Prvog svjetskog rata, bili obrazovani od nas. Tako da su manje više pokrivali, Metodije Popov pokrivali su ceo ovaj kraj. Jer su oni koristili maternji jezik. Da, iako smo mi svi tako slično govorili. Da, slično, to je šapski. Oni isto nisu znali padeže, tako da ja kad sam došao u školu bio sam nepismen. Ne znam da li su ih imali Bugari, oni nisu imali Vuka. Da. Tako da... I koliko, 4 ovdje razrede? Ovdje 4 razrede sam završio i Vladika je dolazio da obiđe ovaj kraj. I Vladika je došao u školu da posjeti